Poštovani gledalci, dobroveče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa komesarkom Evropske unije za unutrašnje poslove i migracije Ylvom Johansson. Predsednik i Evropska komesarka su u predsedništvu Srbije razgovarali o ugovoru o podršci Evropske unije u upravljanju migracijama, to je drugoj fazi za unapređenje prihvatnih kapaciteta, usluga zaštite i pristupa obrazovanju. Predsednica vlade Ana Brnabić sastala se danas u Antaliji sa turskim predsednikom Recepom Tayyipom Erdoganom. Na sastanku su konstatovani bliski odnosi dve države koji se zasnivaju na prijateljstvu dva predsednika. Erdogan je preneo da se raduje poseti predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koja bi trebalo da usledi u narednom periodu. Premijerka Srbije se zahvalila za donacije Turske tokom pandemije, a na sastanku se razgovaralo i o ekonomskoj saradnji, kao i o zajedničkim infrastrukturnim projektima te saradnji u kulturi. Predsednica vlade Srbije u Turskoj učestvuje na samitu procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi. A Skupština Vojvodine donela je na današnjoj sednici pokrajinsku skupštinsku odluku o rebalansu budžeta autonomne pokrajine Vojvodine i pokrajinsku skupštinsku odluku o izvršenju budžeta pokrajine za 2020. godinu. Doneta je i skupštinska odluka o predlogu pokrajinske skupštinske odluke o izmeni pokrajinske odluke o broju i prostornom rasporedu javnih srednjih škola na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Usvojen je izveštaj o radu i finansijskom poslovanju Fonda za izbegla raseljena lica i za saradnju sa Srbima u regionu za 2020. godinu. Isplata od 3000 dinara svim građanima koji su se vakcinisali protiv koronavirusa počela je danas. Juče je novac uplaćen penzionerima koji su se vakcinisali, a danas će, kako je najavio ministar finansija Siniša Mali, taj novac dobiti pola miliona prijavljenih građana. Mali je juče najavio da će do kraja nedelje biti isplaćeni svi koji su se prijavili. Ministar je naveo da se za tu pomoć ukupno prijavilo 1.395.000 građana, ako se na to dodaju i svi penzioneri koji nisu imali obavezu da se prijavljuju, već su automatski dobili novac, to je ukupna cifra od 2.401.000 građana. Agencija za lekove dala je dozvolu za upotrebu Pfizer-BioNTech-ove vakcine za vakcinaciju dece od 12 do 15 godina. Za njeno korišćenje potrebna je i dozvola instituta Batuta, a Verica Jovanović, direktorka tog instituta, izjavila da je Agencija za lekove usvojila na zahtev samog proizvođača preporuke i da je imunizacija dece trenutno na razmatranju. Prema poslednjim informacijama, u Srbiji je borbu sa COVID-om izgubilo još 5 osoba. Koronavirus je potvrđen kod 135 osoba, od testiranih 9187 uzoraka. Iako je u COVID bolnici u Batajnici trenutno najmanji broj hospitalizovanih, direktorka te zdravstvene ustanove, doktorka Tatjana Adžić-Vukičević, rekla je za RTS da su brojke nešto što je relativno i da se mogu lako promeniti. Ukazala je da je većina pacijenata ne zna gde se zarazila, a niko od njih ko je trenutno u bolnici u Batajnici nije vakcinisan. Trenutno naš najteži pacijent je 91. godište, ima samo 30 godina i to je neko za koga smo se borili 8 prethodnih dana da ga ne stavimo na respirator i to smo morali da uradimo u nedelju uveče jer on više nije imao snage da diše, istakla je Adžić Vukičević. Tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje i vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova izvršit će se u nedelju 20. juna ove godine. Tretmanom iz vazduha biće obuhvaćena mesta Podunavlja, Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk i Belegiš, dok će se prskanje sa zemlje obaviti u ostalim mestima opštine. Radit će se u periodu između 18 i 22 sata ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi, a u slučaju neodgovarajućih uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će građani biti naknadno obavešteni. Biocid koji će se primeniti u suzbijanju odraslih formi komaraca je Deltasec 1.2 ULV, a upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana.
Stigli smo i do vremenske prognoze. Kako meteorolozi najavljuju, za petak će biti sunčano i toplo vreme. Posle podne, jedino u brdsko-planinskim predelima biće promenljivo oblačno, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 12 do 19, a najviša dnevno od 28 do 31 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.